Odlično. Poštovani gledalci, dragi moji frontovci, dobroveče. Improvizovani studio podno Fruške gore. Još malo i da zauzmemo sve elemente koje se odnose na kadar, da ne budu baš toliko neobični. Zato ste malo sačekali minut dva, ali neće to ometati našu emisiju. E sad, jedino vidjet ću da li ću imati napade avijacije. Dobro veče. Cvrcima, lepo se čuje. Dok su cvrci, bit će to podnošljivo, ali kad nalete moji kerčići, imaju i društvo, možete zamisliti koje vrste i šta se dešava ovde po placu, pa ih nema, pa dođu. Bili su dva dana negde u akciji, od njih trojice, dvojica. Sad su doveli devojku i ima tu dosta zanimljivosti, ali ima i hrane za sve. Mi smo ovde od jutros, od pre podneva, tako da punjenje baterije je u toku. Komarci, pre pet minuta sam, nemojte mi zameriti ako ih malo mlatim, pre pet minuta sam razmišljao da li da budem u toploj sobi ili ovde gde je fin povetarac na polju i zaključio sam da, samo da vidim još malo, dobro je, da je lepše biti na polju pa makar uz malo komaraca. Suncobran, samo zato što ako neki od aviona nešto bude preleteo, da mu ne dam ideju da zaviruje i da ne budem uzročnik njegovog eventualnog pada. Dobro, malo peglamo vreme, malo govorimo. Nemam sad ništa, odlučio sam pre 5 minuta, 6 minuta da izađem, zato sam kasnio minut, minut i pol, možda i dva, ali nadoknadit ćemo mi, to nije problem. Autan, ništa, ja njih ignorišem, to je, ima neka posebna metoda ignor i ja ih ignorišem, samo još malo da vidim da li hoću da mi se lepše vidi i bubica i sve i da bude jedan ambijent koji je noćni uz cvrkut, cvrkut, kako se to kaže, cvrčaka i za sada su kerovi negde u akciji, ali kad naiđu nemojte biti iznenađeni kad počnu da laju ovde i kad dođu da mi se maze. Jer kad vide mene ovde napolju uveče, onda oni misle da će da dobiju neku hranicu, a mi ih hranimo već 4-5 puta dnevno su dobili svoje sledovanje, jer znamo, trčali su, imam ja razumevanje za njihove probleme sada, bili su u akciji. Dragi moji frontovci, ja otkucah jedan naslov uz moj omiljen kanal i nadam se da vi prepoznajete. Moj omiljen kanal je Front 69. Ako ste sada s nama ovde, onda ja pretpostavljam da je i vaš omiljen kanal Front 69. Da vidim da li još može bolje da se namesti kadar, da imate ovako po mom malo još, tako da nisam baš u totalnoj senci. I pokušao sam da podesim suncobran, da ga ne zatvorim, mogu i da ga zatvorim, kasnije probat ćemo kako izgleda, ali da, nemam povratnu informaciju, verujem da se dobro vidimo po ovome što ja vidim sada i verujem da se dobro čujemo, to je uobičajeno. Da. U Istri komaraca nema, pa lepo. Ovde u Čortanovcima ih nije bilo, to me malo i možda će me to prevariti i ja sam zaključio da je sasvim bezbedno da izađem napolje i da montiram ovde. Rada je jedna od onih koja ne mora da uverava nas da je ovo njen omiljen kanal, jer i kad je bila u nemilosti iz neznanja i slučajnosti, ne umeće da to ispravimo, to je bilo možda i dva meseca, sad se ne sjećam tačno, ali je ona uvek ostala uz kanal i zato zaslužuje svaku vrstu napredovanja, je li tako? Dobro. Da vidimo i ostale, dok razmišljamo o čemu ćemo večeras da frontujemo, danas je sreda, sredina nedelje, dobro se čujemo, na Ceru vidim da je isto, znači dobro se vidimo. Ja imam utisak da ova LED lampa koju sam okačio o oluk jednom žicom tvrdom i visi mi tu na određenoj visini, malo ono pecka oči, malo je jaka, blizuje, ali koliko vidim ambijent, vide se lepo boje, vidi se nijanse, uzeo sam jednu
majicu koja odgovara ovom ambijentu, da ima mala kontra, mraku, zelenilu i ovome gore suncobranu, koji sada nema svoju svrhu, ne pada kiša, nema sunca, ali dobro dođe preko dana jer navikli smo na njega i on ima dobro utemeljenje u jednoj gumi, autogumi koja je napunjena betonom i ne može ništa ga pomeri osim jak vetar da ga malo iskrivi. Ostaćemo ovde, družit ćemo se s Fruške gore. Pa da, malo da uživamo. Drago mi je da smo se lepo, kažem, u 5-6 minuta do 9, do 21 čas sam odlučio da pokušam da se suprostavim komarcima, da izađem i da slušam ove cvrčke, a rekao sam možda će naići tajfun od kerova, tri naša i ako imaju neke devojke, pojma nemam, oni se i ganjaju po celom prostoru i to je ono što daje draž našem boravku. Jer jutros nas nisu prvi put, kako smo dolazili do kapije, nisu nas dočekali. Oni se raduju, oni trče u susret, oni prolaze ispod svojih skloništa i prolaza, a nije ih bilo pa smo se zabrinuli da nije nešto desilo. Još smo im hrane doneli sve. Međutim, negde u prvim popodnevnim časovima se pojavio jedan, pa onda kad je popodne odmaklo, onda su došli i druga dvojica i ovaj jedan je doveo devojku, jednu malecku belu. Ako bude prošla, ja ću narušiti ovaj miran ambijent i okrenut ću u njihovom pravcu. Međutim, naš večerašnji naslov za početak jeste moj omiljen kanal, naš omiljen kanal, naš kanal za koji iz dana u dan na određen način raste interes, raste zanimanje i mislim da smo na pravom putu uz mnogo strpljenja. Danas sam gledao jednu emisiju, poslao mi je naš kolega, youtuber, naš dragi Đorđe Kantar, Kalimero Kolibri, i poslao mi je u 2,5 časa razgovor na jednom YouTube kanalu, razgovor sa maskiranim anonimusom koji objašnjava kako se to radi hakovanje, kako se povećava broj lajkova, broj poseta, kako se može smanjiti, kako se može sve živo, tako da ono što sam vama nagoveštavao, onako što bi rekao Željko iz Novog Sada, s dozom nedorečenosti, da, opet je kažen, uz omiljeni kanal, da, tako je. Leptir, Dragan Ivanović Leptir se javio, drago mi je da prati kanal, da je već otišao u svoje selo i sve pohvale zaslužuje, uz naravno Tomu Ćirića, što smo rekli, i sve ostalo, jer nakon dana provedenih u Vrnjačkoj banji i na onom njihovom karnevalu, imali smo dane u Beogradu, dane koji se odnose na zaštitu životne sredine, gde smo imali gostovanje najpre Draganova, Leptirova u studiju, a onda odmah ih iza toga u ponedeljak, i predaju dopisa prijave za očuvanje Zlotske reke i imali smo jednu emisiju zanimljivu. A ono što je posebno kuriozitet, na kanalu TV GEP, to bi vam preporučio, TVGEP, TV GEP, građansko-ekonomski progres, gde je urednik Božidar Šiljegović. Mi smo napravili jednu spontanu emisiju od 6,5, nepunih 7 minuta, gde su dvojica poverenika, dvojica sa imenom Dragan, Dragan Ivanović i moja malenkost Dragan Petrušić. On poverenik u ime ljudi koji se bore za zaštitu životne sredine, a ja poverenik javne reči, poslednik javne reči, da sve ono što prolazi naš kanal nema cenzuru, nema filtraciju, osim ima da bude bolje doterivanje. To smo pokazali i nedavno u prilozima Leptirovim iz njegovog kraja i posebno, ali posebno naglašavam, Dragan Ćirić je poslao nešto, poslao još nešto, poslaće još jednu zanimljivu temu, priču o udarnim rupama koje traju, kaže, manifestacija udarne rupe u njegovom kraju koje 365 dana traju. Veoma zanimljivo, jedva čekam, pa ćemo da to koliko god minuta stigne, da to, evo, počeli su komarci, probat ću da ih ignorišem, ali vi nemojte da o tome brinete, jer ja sam odlučio, ja sam vojnik,
Ja sam uporan, ovo je naš kanal i činim sve ono što je u okviru mojih mogućnosti, zašto to kažem, objasniću, ne zdravstvenih samo, nego inače. Sinoć, odmah ću vam reći, sinoć me zvala naša draga Gordana Kangrga iz negde oko 19:30 ispred doma, ispred ovaj robne kuće u Zemunu, to je sam centar, gde je na nekoliko mesta, ja znam da je to bilo u onoj Gospodskoj ulici u, na Keju i ispred robne kuće Beograd u Zemunu, prikupljanja potpisa za neku vrstu peticije protiv one parade ponosa koja treba da bude u septembru. Rekao sam joj, pokušao sam da objasnim da nakon dve emisije u kojima sam s vama, dragi moji frontovci, razgovarao i izneo svoj stav, šta mislim protiv tih peticija i da mislim da je to gubljenje vremena i s druge strane da je to samo neka vrsta ankete, ankete koja, još ćemo malo da spustimo kadar ovako, da vidite koje boje imam i gde je bubica kao zastava. I ta anketa, odnosno ja ih nazvah sada anketa, odnosno peticija, služi da se ljudi izjasne, da ih zabeleže. Nije ovo paranoja, nego jednostavno tako mislim, to je moj stav, i da imaju lakše posle da sortiraju ko je za, ko je protiv sistema, ko podržava režim, ko izražava svoje mišljenje. Nažalost, peticije su po mom dubokom uverenju otišle u tom pravcu. O peticijama možemo isto da razgovaramo, želeo bih da čujem i vaš stav, jer ono što se pokušava, to je više da se ljudi isprazne, da isprazne svoje emocije, da prošetaju kao što su navikli na izbore i na ostale manifestacije, da daju svoj glas, da prošetaju i da na tim peticijama, misleći ako nešto dopišu svoje ime i prezime i podatke, i svrstaju se u desetine, stotine, hiljade, desetine hiljada građana, što ja poštujem, i treba se boriti protiv 12. do 18. septembra, protiv parade srama, protiv nakaradne parade, treba se boriti. Mene je Gordana pitala, pa dobro, kako ćeš se boriš ako ne? Pa rekao, ne peticijama, jer sam mojim frontovcima baš ovih 2-3 dana unazad objašnjavao i obrazlagao moj stav da peticijama se, nažalost, ne može mnogo uraditi. Kažem nažalost, zato što je namera da se nešto uradi. Nisam ulazio u detalje ko je organizator peticije, koji je motiv, osim onoga da se suprotstave paradi srama u septembru, već sada, ali samo se pitam da li do toga uopšte trebalo da dođe, jer onima kojima se upućuje peticija, mislim da s obzirom na stanje koje je bilo pre, posle i za vreme izbora, da ne možemo smatrati da oni imaju legalitet, da bilo kakve odnose, odluke donose. Isto tako da je uzaludno davati legalitet putem peticija koje sigurno niko neće da pogleda, a narod je navodno ispraznio svoje emocije. Gledam koji je minut, gledam šta ima, zloupotrebe, hvala da. Međusobno, nema TV uključenja, nažalost. Mogao bih ja da povratim u akciju onaj telefon koji sam bio planirao, pa da ga donesem ovde, da na onaj drugi broj 065, to će Rada da vam napiše u drugim prilikama, sada ne vredi, jer ne možete pozvati, mada je kartica unutra u ovom telefonu, ali ovaj telefon koristim za stream i ne mogu da ga koristim za neke druge stvari, za vaše uključenja. Bilo je predloga, malo moram da kanim aera, što kažu Grci, da se malo luftiram, jer ta izraz kani aerak, se sećate, to je onaj način kad neko hoće da se krsti, pa uradi samo ispred lica, kratko, jer nema vremena, jer je na raskrsnici, jer vozi auto, jer iz drugih razloga, a Grci kažu enoga kani aera, enoga luftira se, kaže. Tako da ja moram malo ove moje, nisam poneo ništa u stilu neke lepeze, ali imam moju svešćicu u kojoj ništa sad ne piše, tabula raza, prazna je, zato što nisam želeo da unapred namećem neku temu, nego jednostavno ovih 69 plus eventualno minuta da iskoristite, da krenemo u neke teme, vi malo razgovarajte, i ono što ja ističem kao potencijal i
prednost našeg kanala jeste jedna mogućnost da vi možete na mediju, alternativnom ili kako god, da izrazite svoje mišljenje, stav po mnogim pitanjima. Mnogi ljudi, kada me sretnu, ja im objasnim, sinoć ste čuli i Šimu. Da, meni je žao što nemam više vremena da posvetim, malo idemo i na druge teme, saboru univerzitetskih profesora, jer poneke stvari se malo i ponavljaju, a poneke uglavnom zavise od mog opredeljenja da takvu vrstu emisije ne pravim. Ovoga puta biću otvoren iz zdravstvenih razloga, da ne bih sebe izlagao određenom položaju. I Gordani sam iskreno objasnio da u mojim godinama više ne priliči da držim nekom ispred nosa kameru i da se trudim tamo i da ima mlađih ljudi, ima oni kojima treba otvoriti prostor i ja dobro znam šta znači kad dobiješ neku priliku da prenosiš emisiju u kontinuitetu, da to koriste sada sve više i Božidar Šiljegović sa TV Gepom, da to koriste i Kalimero Kolibri, i da on to isto prenosi i za sada ne mogu reći da je to dovoljno, povremeno i Danga i tu i tamo još poneko, ali mislim da je došao trenutak da treba da suzim opseg svog angažovanja i izbacio sam ulicu, osim izuzetno nekada ako bi se nametnula potreba i moja procena da vama treba da omogućim, a ne da uskratim svojim odsustvom neku informaciju koja se dešava negde na otvorenom, da ne kažem na ulici. To ću činiti vrlo, vrlo povremeno. Onda hodovi u litijama koji traju po 2 do 3 sata i ostale emisije, gledaću da to svedem s obzirom kakvo je vreme, kako se osjećam, šta kaže pumpa, pritiska i mnogo toga i onda bi ponekad nešto uradio, a ostaćemo u nekim zatvorenim prostorima gde su prikazi knjiga, klub književnika pod određenim uslovima, da oni to organizuju, da ozvučenje bude kako treba, da oni koji vode program znaju da govore, a ne da mumlaju i tome slično, jer jednostavno moram da budem rigorozan da bi obezbedio kvalitet na kanalu. Da vi dobijete pravu informaciju. Ono kad sam rekao da koncepcija i fizionomija kanala, lista, TV emisije, odnosno kuće televizijske, treba da ima koncepciju i fizionomiju, ljudi o tome ne razmišljaju, ali mislim da naša koncepcija je još u razvoju, fizionomija je onoliko koliko možemo da priuštimo i takođe u razvoju, i potencijal mogućnosti naše kanala su u razvoju. Pred ovu emisiju sam gledao malo, da ne bi razmišljao previše o nekoj temi ili da se ne bi uvukao u... Da, slobodno Ana, video sam komentar, ali dovoljno da ste i vi pročitali. I mislim da treba da, šta sam teo da kažem, ne komarci, komarci prolaze, ipak su, čim malo utihne vetar, prošlih godina je ovde 19.30 časova uveče bio trenutak kada roj komaraca s Dunava. Sada su ih malo prskali, ovo je podnošljivo. Na kraju krajeva ja imam i taj vojnički čip, kako bih rekao, da mogu da odolim toj vrsti insekata i da ih ignorišem, a posle se povučem u moje odaje i imam i one spirale za ako treba da se pale i sve to kad smo u prirodi. Kad smo u prirodi, onda treba da organizujemo sebi takav boravak da pokušamo koliko je to moguće uopšte u današnje vreme pod ovim stresom i ovim negativnim informacijama da se bavimo onim sadržajima koji... Da, koji rasterećuju. Onim sadržajima koji pomažu da sa prirodom budemo u tešnjoj vezi. Uvek ima ponešto da se uradi. Sad ćemo malo imati neke radove laganog kopanja, laganog betoniranja, armiranja pre toga, fiksiranja određenih stolica.
Gotovoša, zaista te molim da ispoštuješ zbog ostalih da nema pozdravljanja. Sve je u redu, samo nema pozdravljanja u komentarima. Ja se sad moram da pogledam misleći da si nešto rekao, a ti samo pozdravljaš dobroveče. Molim te, razumi i od sada samo se pojavi i reci nešto šta bi želeo da govoriš ili da čuješ ili da vidiš u okviru naslova. Nemoj da nas stavljaš u situaciju, jer mi smo bolećivi i Rada i ja prema vama, prema tom delu Srbije, kao i prema mnogima drugima na određen način, ali ti ostaješ dosledan u tome da ti je glavna fora da pozdraviš. To molim te, nemoj da činiš, u budući bit će sve u redu. Mi nemamo drugi problem sa tobom. Samo pozdravljanje. Video sam i prošli put, neki put prećutim, a sad malo zatežem konce. Da ne bi Rada morala da interveniše, jer ima nalog da svako pozdravljanje zamoli i suspenduje sa 300 sekundi nemogućnosti komentarisanja, a ja posle preuzimam i isključujem ko je uporan u tome do nekih jačih mera. Znači, moram to da uvedem zato što ovo je kanal gde ne želim da imam pozdravljanje i zato povuci onaj komentar. Mali zastanak i malo sve, nemojte da vas ometa. Sreda je danas 27. jul. U neko doba se tu slavio i neki ustanak, neću da pominjem, to su prošla vremena, ali reći vam za 26. jul šta je bitno. 26. jul je meni važan datum, jer na taj dan svake godine, počev od 1976. godine, kada sam unapređen u čin potporučnika na promociji u Vojnoj akademiji na Banjici, 26. jula sam dobio prvu zvezdicu. 26. jula iduće godine, 77. sam dobio drugu zvezdicu, jer to ide po godinama provedenim u činu i određenim ocenama. 26. jula 80. godine sam kao komandir gardijske jedne jedinice dobio treću zvezdicu. Četvrta zvezdica me stigla u Atini na dužnosti pomoćnika vojnog atašeja. Peta zvezdica konačno u mom omiljenom listu Front nakon povratka iz Atine i povratka iz Namibije prethodno. I posle toga, da, 90. godine, 91. sam dobio jednu zvezdicu koja je značila čin majora. 26. jula, opet, nakon četiri, pet godina, sam dobio i drugu, onu oficirsku, više oficirsku, to je potpukovničku. Jedino, čin pukovnika 98. sam dobio po nekom drugom redu vožnje na dan kada se obeležava dan pripadnika armije, oružanih snaga. Eto, mala biografija. Znači, 26. jul sam onako bio u fazi podsjećanja na te oficirske, početničke i ranije zrelije godine mog službovanja. Atipičnog službovanja. Od protivavionske jedinice u Nišu preko gardijske jedinice u Beogradu, pa potom boravak u redakciji lista Front kao novinar nakon novinarske škole, pa onda odlazak u Atinu na dužnost pomoćnika atašea, pa posle toga u Namibiju u okvir snaga plavi beretki ili plavi šlemova Ujedinjenih nacija kao monitori, odnosno posmatrači, pa onda opet u redakciju Fronta. I onda mnoge dužnosti kad je počelo sve da se dešava, to što nas je spopadalo 90. godina, bio sam insider i prisutan i rekao prošli put oko 900 dana boravka na kriznim područjima. To je ovako ukratko da malo vašeg frontmena upoznate, da vidite šta se u njegovim mislima dešavalo prethodnih dana, juče, 26. jula, i na Facebook profilima. I mi imamo jedan, naša klasa je bila ta čuvena, ili za nas uvek čuvena, 29. klasa kopnene vojske, smer moj PVO. Bila je da sam video da mnoge kolege to obeležavaju, a ono što je novo, to će u septembru biti, 30. septembra, ako ne promenimo, tako stoji u planu, susret našeg PVO klase, protivvazdušne odbrane, artiljersko-raketnih jedinica, gde ćemo obeležiti 50 godina od upisa Vojne akademije.
Znači, 50 godina, 1972. smo postali pitomci u ono vreme, studenti Vojne akademije, i malo ćemo se okupiti da to obeležimo. Vreme prolazi, to je pola veka, mnogo toga, ne treba ništa zaboravljati, treba samo smestiti u pravu fioku sećanja. Treba odoleti onima koji o tome imaju drugačije mišljenja, treba razumeti svakoga, i ja uvek to razumem i tražim reči opravdanja za onoga ko ne zna na pravi način i nije imao priliku da sazna, jer svako vreme nosi nešto svoje. Mi smo pre svega bili profesionalni oficiri, branioci našeg slobodarskog neba, ljudi koji su brinuli o mladim ljudima koji su dolazili kod nas da postaju ljudi, da se obučavaju, da se nikome ništa ne desi. I mogu vam reći, mojom budnošću, velikim požrtvovanjem, gotovo da nije bilo ozbiljnijeg povređivanja u mojim jedinicama, nije bilo saobraćenih udesa, nije bilo teških situacija, bilo je životnih, bilo je sve, ali to smo rešavali. Možda će biti prilike da vam o tome govorim onda kada ocenim da vas zanima kako se to ne radilo nekada, i ne da bih solu našio, nego jednostavno da malo upoznate kakvi smo mi to bili ljudi tih 70 i neke, 80 i neke, 90 i neke, a 2000 i neke smo mahom već svi bili negde u penziji i napustili smo aktivnu službu u oružanim snagama, pre svega zato što je stav tadašnjih žutih, tadašnjeg predsednika i uopšte državnog rukovodstva, da ona generacija u koju i sebe ubrajam, koja se odupirala raketiranju, agresiji NATO-a, ne kažem bombardovanju, učimo se, evo ako Kale gleda, bombardovanje je bilo 44. 41. kad se bacile bombe, a ovo se radilo raketama sa velikih kukavičkih visina, i mi smo tu uspeli da spasimo i ljudstvo i tehniku, i da neprijatelj, kad kažem neprijatelj, mislim agresor, ne može da kroči svojom nogom na tlo. Bez obzira što su se merili silama 19 država, i evo ga, leti komarac i gleda, bira gde da me napadne. Toma Ćirić, Dragane, slažem se, ali više sam toliko ljudi odlazi u svet, neki je laka. Jeste. Pogledao sam i bilo mi baš tužno, i ono tvoje sećanje na željezničku nesreću, kada je deo tvoje generacije u sekundi izgubilo život, ali Ćiro, to je sve život. Život nosi sobom određene nepredvidive, nesagledive stvari sa nesagledivim posljedicama. Život je borba svekolika, to nije fraza, i mi smo tako, posebno mi na Balkanu, mi koji se nalazimo na ovoj sredokrečini ovih puteva, i životnih, i istorijskih, i geografskih, topografskih i tako dalje, očvrsli smo. I trebalo bi da možemo da prepoznamo sve ono. Evo, mene pita komšija danas, moj komšija Srđa, malo smo u pazovi, pošto ja baš izbegavam, ne mogu tako mnogo da, osim da duboko dišem pored pekare, pa sam njemu doneo burek, jedan topao, pa smo malo seli, kad smo stigli oko 12-1 sat, i malo smo razgovarali, i ja ga pitam, jesi gledao ovaj koncert Boričelija na Beogradu na vodi, Beogradu na zemlji, Beogradu u vazduhu, već kako da ga nazovem, neki kažu Beograd u vodi, a on kaže, pa ne, mene to, kaže, ne zanima, ja sam se ovde isključio, inače sam opredelio se Srđa da živi ovde, jer tu mu odgovara, blizu mu je Novi Sad njegov, može skokne kad hoće, ima liniju pola sata i tako dalje. A on mene pita, dobro, kako ti onda gledaš na te stvari? Pa rekao, znaš šta, ja gledam pre svega, imam onaj ugao umetnički, pa onda gledam iz ugla kulture, pa gledam iz nekih drugih uglova, ali od trenutka kada mi je Jasenka među prvima ukazala, naša Jasenka, da je isti taj autor, pevač, koji je bio centralna figura te večeri sa našom izvanrednom Jelenom Tomašević, i ona je rekla da je u vreme agresije NATO-a i 90. godina taj isti pevač davao podršku raketiranjama, agresivnim aktivnostima, uništavanju pravoslavlja i, što vi kažete, bombardovanju naše zemlje 99. godine. I
tu sam zaista stao, malo se zainteresovao, pogledao, video i neke druge tekstove, sravnio podatke, je Jasenka bila potpuno u pravu. Šta se tu dešava? Pitao me je baš kako ja gledam na taj koncert, onako čisto ako hoću, ako ćaskali smo onako, govorili smo, nismo frontovali. Ja mu kažem ovako, mesto na kome se održavao koncert je bilo preko puta Sajmišta, među zgradama koje kad se noću upale svetla imaju jasan obris slova U latiničkog. Mesto na otvorenom gde je bilo prisutno navodno 3.500 ili kako sam dobro video ljudi, ali ono što je bitno i ono što grebe oči jeste cena ulaznice za tu kulturnu manifestaciju, manifestaciju kulture, moj izraz, ispravljam se, nije kulturna, jer ima i nekulturnih, znači manifestacija iz oblasti kulture. Ulaznica je koštala 35.000 dinara, ako sam dobro obavešten, ako ne, ispravite me. Šta je to? To je prosečan lični dohodak običnog čoveka, a ljudi su išli da se prikažu, da se vide tih nekoliko hiljada ljudi pod otvorenim nebom. I verovatno je otvoreno bilo i zato da bi mogli da se dive onima koji su kupili stanove. Nema ništa protiv, to je stvar izbora. Kupili stanove u tom objektu ili je to svojevrsna kreacija sadržaja na tom prostoru Beograda na vodi da bi oni koji su kupili te stanove imali s terasa pogled, ja tako sad fantaziram, i onima koji su tu došli i potrošili 35 i verovatno još puta dva zato što su doveli, nisu došli sami, pretpostavljam da je neko doveo i svog bračnog druga, partnera i tako dalje, ortaka, i već one ostale neću da računam. I kad se sve oduzme i sabere, mesto, lokacija preko puta Starog Sajmišta, kod slova U, izvođač glavni je bio taj protagonista i čovek koji je podržavao agresije 99. godine na našu otadžbinu, na našu Srbiju. I ulaznice koje su koštale kao jedan mesečni dohodak prosečnog ili ispod proseka, ne može to biti prosek, prosečan jeste, navodno, statistički. I sve to kad se sabere, onda je to neki moj utisak i ne treba da budem dorečen da bih vam rekao ono što mislim. Nisam na kraj srca, podržavam umetnost, podržavam sve, ali takvu vrstu umetnosti kao što su pre par godina nam priuštili, a gospođa, ako mogu nazvat gospođa, ona zver od žene Abramović, sestra od Velje Abramovića, teslijanca, teslijanerstva, svega onoga što se on zalaže sa grupom ljudi koji verovatno nisu svesni kome i s kim i tako dalje, opet neka posebna tema. I to su neke stvari koje kad razmišljam i kad biram za temu, onda gledam da odmerim i da budem prema sebi, da se pogledam ogledalo i da kažem, Dragane, ako hoćeš da budeš sa onima na vi, da svi budemo na ti, da se lepo poštujemo, poštovanje se stiče vrlo teško, a može ovako u sekundi da se izgubi. Nisam od onih koji žele da ostave utisak, mada nije to loša osobina. Ali kad sam bio mladić, tineđer, i kada bih se, eto, mogu da kažem, sad nema veze, to je to vreme, udvarao nekoj devojci, moja taktika i strategija je bila da se dopadnem njenoj majci i da ostavim dobar utisak. Da li je to negde na moru, na plaži, negde u nekoj drugoj situaciji, i onda bi majka odradila drugi deo zadatka i rekla, ćeri, vidiš kako je fin, kako je kulturan, kako je brižan, obziran i tako dalje. I onda bih ja naravno imao već početni uspeh zagarantovan. Ne, nemam nameru da ostavljam utisak, ne bar pred vama, dovoljno se poznajemo. Ako želimo, mi ćemo da mislimo ono što smo stekli utisak iz emisije u emisiju. Mogu da kažem samo to da nije jednostavno pojavljivati se ponedeljkom, sredom i subotom pred vašim očima, gledajući vas kao i sada pravo u oči. I ovo što malo mlatim, to kombinujem sa teranjem komaraca da ih plašim malo. Nema ih mnogo, podnošljivo je. I to su sve neki detalji koje,
malo nekad dunem. To su neki detalji kojima treba da vas uverim da je moj odnos prema vama iskren. Iskren u toj meri da me možda malo nekada i košta. Košta umora, košta stajanja na nogama, košta boravka, košta razgovora sa nekim ljudima koje treba da odmerim, da li im dati priliku i prostor na kanalu ili ne. I mnoge druge stvari. Jedna lepa informacija, pošto sam o tome isto počeo, jeste da mi se javio Džafar iz Norveške, gde je uspešno obavljena, to je onaj iračko-libijski Srbin, koji je 90-ih i do dana današnjeg odan napisao 21, priprema još 5 knjiga na arapskom jeziku, istina o muslimanima u tadašnjoj Jugoslaviji, sadašnjoj Srbiji, da je imao uspešnu operaciju, oporavak je, krvni sudovi u levoj nozi, potkolnica, i da uz neke komplikacije koje imao ranije, neki oblik kancera i određenih drugih pridruženih bolesti, da se sada stabilizuje. I pošto je on odavde otišao pre 2 nedelje, 3 nedelje, trebalo je da ga prime neko iz kabineta najvišeg našeg rukovodstva, jer je bilo planirano da mu se uruči neki orden, medalja, za te zasluge koje je on dao, za dopisničke, pa i diplomatske, pa i rodoljubive u tom smislu, rodoljubive, odnosno privrženost našem narodu, dobra namera kada je reč o tekstovima i objašnjavanju islamizma, i zbog toga rekli smo da je bio i osuđen na kaznu smrti vešanjem. Mislim da je bio 14. na spisku u ono vreme kada je ISIS to pokrenuo. I rekao mi je, znaš šta ima novo? Rekao, šta, jesi dobro? Ma to već jesam, kaže, u redu je. Nego stiglo mi je, kaže, upravo pismo, još ni kući nisam stigao, hoću da ti javim. Hoću da vam kažem, on ima 69 godina sad za koji dan isto, on je moja generacija i upoznali smo se tako što je nekomu govorio o kanalu, meni blizak, i rekao je, imamo nekoga ko bi mogao, koga bi trebalo da upoznate jer biste se dobro družili. To, kao što rekao jedan put neko, sam Bog spoji, i to se dešava vrlo spontano. I on mi je rekao, sad samo da znaš da mi je stiglo pismo, poziv da mi se uruči priznanje, odnosno neko odlikovanje, neka medalja, neka zahvalnica, neka vrsta ipak ordena. A javit ću ti se, kaže, kad dođem kući, onda mi se posle 15 minuta javio, pa smo se malo ispričali na WhatsAppu i rekao mi je da je vrlo zadovoljan, da je sada sve na mestu, a bio je vrlo, vrlo nezadovoljan odlaskom, i sada, naravno, kad je čovjek raspoložen, onda je i sve drugo i oporavak jači, i čim bude se malo oporavio, rekao je da je već u fazi zakazivanja, razmišljanja da zakaže pregled na VMA, na skeniranje. Tamo je upoznao određene naše stručnjake, specijaliste, da uporede, da ponese istoriju bolesti odande, da uporede i da učini da u Srbiji, gde je navikao da ima poverenje, privede taj svoj zdravstveni problem ili svede u neke okvire, da može da se kreće, da može da ide gradskim prevozom. Teško da će moći da vozi kola, zato što treba refleks, brzina, koristi taksi i tako. Znači, Džafar Sahib se javio, i to je ovako jedna lepa vest za ljude koji su iskreni, drugari, prijatelji, govori srpski jezik. Čak mi je zamolio da mu malo skiciram kako da odgovori kabinetu najvišem, da će pristati i da samo je pitanje dana kad će se bolje osjećati, pa će doleteti u Beograd. To sam vam bio dužan da dopričam, jer sam vam već govorio da smo se upoznali, da mi je poklonio knjigu, i red je da vam kažem da se te stvari dešavaju. Nisam prilazio da pozovem komentare, oni se javljaju povremeno, ali ova pozicija gde sam sada ovako malo dublje zavaljen u stolicu, tek tu mogu za njihovo kratko pojavljivanje. Da, Džafar je dobro, to smo rekli, dobro, šušu, rado, da, ćutimo, jeste, ne morate da ćutite, govorite, ali govorite konstruktivno, kreativno i koncentrisani na to da budete dobronamerni.
Nekoliko puta sam se prisjećao i Šimeta od juče, gde je, verujem da je dobronameran dok nas ne razuveri, ako slučajno ima neke druge motive, da je zainteresovan, da je naleteo na kanal, a mi smo mu objasnili i bio sam, recimo, blago rečeno nadahnut da mu objasnim šta je suština. To je prava suština. I oni koji budu gledali i naknadno, odloženo gledali, oni će opet moći da čuju moje reči o budućnosti kanala, o tome šta očekujem i o tome kako mi svi to možemo zajedno da učinimo. Naravno, put do toga je težak, ali sa postepenim doziranjem i ono je Željkove dorečenosti i mnogo toga drugog, mi ćemo u tome uspeti, jer ja da ne verujem, ja ne bih to činio i ne bih fizionomiju emisija, pojavljivanja i svega onoga što, osluškujući vaše komentare i vaše sugestije, polako uvodim onoliko koliko je to moguće, onako bum tras, što ja kažem. Evo malo da vidimo sada. Tako je, vi se orijentišete pre svega na vaše interno. Pa dobro, Darko, shvatam da se više ćuti nego da se piše, ali ćutanje mora biti glasno, jel da? Razumeli smo se. Evo, tu smo malo... Au, 42. minut. Pa, ja sam se pitao da li ćemo 69 minuta dobaciti, ali s obzirom na desetak komaraca koji su bili u pokušaju, mi ne treba da brinemo o dužini trajanja emisije. I drago mi je da sam imao izbor. A baš očekujem stručno mišljenje Darkovo, za razliku od emisija iz prostorije sobe gde sam bio ranije. I ovo je ispred same kuće. Ovde sedimo preko dana, ovde je lepo cveće, iza mene malo ima i s ove strane, gore je otvoreno nebo, ovo sam stavio radi fazona, eto tako malo da bude ambijent zanimljiviji, inače u jednom trenutku mogu i da spustim ovaj suncobran, ali pošto on tu po ceo dan, družimo se i premeštam se kao vrabac, onda sam mu dao priliku da se istakne i u ovim časovima i smatram da daje jednu određenu aromu kadru i da je pravi pogodak. Nema mesečine, ali ako bih ja sad učutao i da vam ne smetam, vi biste ono što Rada odmah primetila, čuli cvrkute, odnosno cvrčanje cvrčaka. Evo sad ću malo ću da pročitam komentare, a vi slušajte kako cvrčci cvrče. Evo da vidimo, da. Vidim da ste u zamahu. Slušajte kako lepo cvrče. Evo, uspio sam malo da se vratim. Da, u čijoj režiji, slažem se. Jest, ne treba nekome davati reklamu. Tu sam negde oko Leptirovog komentara i mišljenja o svešteništvu u našem, o crkvi. Ono što sam video, evo kod Ane, ja sam stao Petra, ona Petri odgovara, je ta ushićenost Ivana Bosiljčića koji sa ćerkicom se slika i neverovatno veliča i diže. To je ono što ima reč manipulacija i ne verujem da nije dovoljno informisan, ali dobro, tu supruga mu Jelena nastupa, bila je izuzetna, bila je princeza večeri, kao što ona to ume, to je nesporno, niko ne može to da je oduzme, ali ipak je tu dete koje se pojavljuje na Facebooku, tineđerka, njihova ćerka, i gde Ivan Bosiljčić sav uskićen. Mislim da je to malo, to je moje mišljenje, malo preterano i neodmereno. Ne zbog pojave deteta, nego zbog njegove ushićenja
manifestacijom kulture pod otvorenim nebom u prostoru Beograda na vodi, gde su ulaznice bili, to što sam rekao, 35.000 dinara, gde je 3.500 gledalaca, gde su to priuštili onima koji su kupili tu stanove, gde reklamiraju taj prostor, gde izmeštaju okupacija naše pažnje u nekom drugom smeru i mnogo toga. Treba biti odmeren. Ne kažem da, što kaže Darko, treba ćutati i treba to sve ignorisati na taj način, ali kad sam rekao ono, kad sam se primakao Darko, ćutati glasno, mislim da smo se razumeli, mi smo ispisnici, može i glasno da se ćuti kao što može da se tiho galami. I sve to mora biti odmereno. Nisam od onih koji želi da bude nedorečen, ali ponekad moram da podsjetim da oni koji očekuju da ću biti baš eksplicitno dorečen uvek, neka to zato š, ne očekuju baš u toj meri, jer sama pojava cenzure YouTube-a i onoga što se sprema kanalima kao što je moj, ovaj naš i tako dalje, kao što je od malog, našeg malog Kalimera i mnogi drugi. Emisija koju mi je upravo Kalimero poslao 2,5 časa, a Anonymous odgovara na jednom kanalu, možete lako to da nađete, sad ne mogu tačno da dam naziv, ali poslaću Radi, na primjer, pa jednom prilikom ona može, ali dugo traje, 2,5 sata, možete na preskok da pregledate, gde on objašnjava da je sve moguće, da je hakovanje moguće, da je moguće iz centara koji se nalaze u okruženju Srbije, uglavnom, na vrlo perfidne, nesuptilne, perfidne načine, da imaju na desetine hiljada botova, da imaju na desetine hiljada lajkova, da imaju preglede koji su u uzdizanju, da imaju obaranje, načine na koji se obaraju kanali, kao što rade našem Kalimeru, da imaju mehanizam, formulu, imaju te metode kako mogu nekoga da dignu ako im plati ili da obore nekoga ako je taj konkurencija i mnogo toga. U sitne detalje je taj Anonymous govorio i to je zanimljivo, a ja ću pogledati još jedan put pa ću jednom prilikom da vam malo prepričam, parafraziram, da vas poštedim, jer mislim da je to bitno, da treba da znate kako biste mogli da razumete. Ima ponešto što ne cvrkuće kao cvrčak, ali malo šuška. Podsjetilo me kao kad počinje kiša, ali to nije to sigurno. Mislim da nešto radi u strukturi krova od iverice ili leptirići ili možda ima nekih osa, pčela i takvih stvari. Bilo je povremeno. Koje, kad je tišina, kad je mrhli mrak i kad se ugasi sve, sad nije ugašeno, sad gori led lampa, i onda se čuje to krckanje gde oni se kreću, šuškaju. Priroda ima svoje čari i ono što je lepo jeste da možemo se družimo u ambijentima. Ja sam sada izašao, manimo komarce, nisu bitni, da bih malo dočarao moj ambijent gde ja boravim, a vi možete izaći na vaše terase, na primjer Ceca, naša draginja Karan iz Novog Sada mi je poslala fotografiju gde je imala na terasi jednu poklonjenu, što kaže lukovica, ono odakle treba da nikne cvet. I posle 3 godine, a baš na njen rođendan, je procvetala i ona je poslala jedan lep snimak, ja ga imam, sad ne mogu da ga prikažem, ali pokušat ću da idući put kad budemo u studiju, Zemun, kada budem go prenosio sa one kamere koja je fiksna, i laptopa i tako dalje, imam kameru, imam laptop, imam sve to, a ovaj telefon služi za komunikaciju. Pa ću vam pustiti da vidite taj njen cvet, koliko se ona tome obradovala. Znači, vi možete izneti vaše mobilne telefone, laptopove na terasu, ispred kuće, u bašticu. Ako ste negde na moru, možete malo izneti tamo gde sedite uveče, ako niste u nekom restoranu i tako dalje. I možete malo pogledati i da se družimo i da to moj izlazak shvatite kao poziv da i vi izađete iz soba. Ono što je sigurno, iako nema vetra i povetarca, jeste da je svežije i lepše za uzdah, izdah, napolju, nego u toplim sobama. Čak i preko dana.
čak i u ovim sobama u kući gde je uvek bilo hladnije nego napolju, sada je nekako toplo, zagušljivo. Ja nemam taj disajni problem, ali osjećam otežano disanje. Malo da pipnem, stoji mi jedna strelica koja me usmerava da malo... A, cvet je posadila lepša polovina, Tomo, nema zbunjivanja, rekli smo istinu, da. Kad sam Tomu malo prepohvalio, da se zaista potrudio i on je meni odgovorio hvala Dragane i tako, nema problema. Mi smo o tome govorili, mi smo ljudi koji držimo reč i mi smo dobronamerni svi. Meni je danas Toma poslao svoje dvorište, svoje u lozu, pticu, papagaja o kojoj brine njegov sin, već sad možemo tako da govorimo, i baštu koju gaji njegova supruga Zorica. I imamo čak i neki preliminarni dogovor za prvu dekadu avgusta, kad bude dolazio, prolazio kroz Zemun, da se malo i vidimo, mada smo se ovako lepo upoznali, ali nikad nije na odmeti jedan susret uživo. I pokazao je svoju baštu, u jednom momentu mi je zapalo i nasmejao sam se, to sam onda i moje supruzi rekao, ponovio sam to ono prstom drc, poslušaj, e, kaže, imam ja lozu, da ne bude da samo Dragan ima lozu. A meni je to drago, to su ljudske stvari. Toma je toliko neposredan, ja mislim da vas je opčinio onim hodanjem po dnu vode, onim trudom da dođe na lice mesta, onom neposrednošću u opisu svog rodnog sela, u onoj brižnosti da li je na povratku još snimio povratak kući, nadajući se da nekoliko litara goriva koje je utrošio nije uzaludno, i sve su to lepe stvari. Eto, imamo leptira koji je to više puta uradio, imamo i Tomu koji je to uradio, imamo kanal gde oni to mogu da objave i da se ponose. Mogu vam reći da leptir ima oko 800 pregleda za ono pojavljivanje u Nemanjinoj, da Toma ima isto preko 400 i nešto pregleda, što nije tako loše i u porastu je. Više nego mnogi drugi i više nego mnoge druge manifestacije, jer to mogu da zahvale i frontovcima koji, svi koji su čuli, pretpostavljam da su nekome šerovali, podelili i da kažu ovo je naš frontovac, ovo je naš Toma, i stekli su jedan utisak. To je isto kad Miram ili Dragović napiše stihove, pesmu, pa Darko obradi ili ih obuče. To je, ja spremam sada jednu pesmu, nego sam bio onako malo zauzet nekim porodičnim stvarima i sad sam došao ovde, nemam te tehničke mogućnosti, da snimim jednu pesmu. A onu kad sam pokazao, ono pitanje, da li znate ko je pesnik na slici na Plitvicama, to je jedna ilustracija uz pesmu koju sam napisao negde malo posle toga, ali ilustracija je bila dobra. Zašto? Zato jedna pesma, pa ću vam pročitati u blog forma, gde ima uvod, sadržaj te pesme, koja možda bude i mimo uvoda, i zaključak. I onda ću to pročitati tako lagano i odmereno da ću dati ideju našem Darku da eventualno obuče, jer će pesma biti iz srca, iz duše, a on to ume da obuče. Eto, mali nagoveštaj. Još sljedeća emisija, ova Dragan i Vina ti, će biti iz ovde u subotu, iz Čortakisa, što ja kažem skraćeno, ispod Fruške Gore, a u nedelju bi zbog obaveza da od 1. augusta budemo tamo, vratili se u Zemun, i odatle će biti neke druge emisije. Nadam se da ćemo možda i nešto napraviti na terenu, uživo, ne samo iz studija, a imam nagoveštaj, iako je vreme odmora, da će biti, ali ne mogu da obećam, i neki gosti, vidjet ćemo. Imamo neke razgovore. Pominjao sam, to su ti isti koje sam već pominjao, ali vidite, malo se oteže, pa ćemo imati i advokata koji se vratio iz Crne Gore, da nam malo ispriča kako je tamo, Jelovac, advokat, i o vremenskoj prognozi vremena, zapravo, tako treba reći, prognoza vremena od Nedeljka Todorovića, i tako još neke druge teme. Nikad nije slučivo ni Ale Kračić da se pojavi, da vidimo koje su to teme koje bi mogle da ugroze sankcije našem kanalu. Evo, drago mi da je večeras malo više Biljana Šišmanović s nama. To je jedna divna osoba koja
je na kanalu zato što poštuje ljude koji imaju dušu i ona je iz onih sfera belih mantila, tako da moji beli mantili, Jovan Bikar i ostali, znaju da je to na neki način njihova koleginica i na određen način. Eto, tako malo se upoznajemo, ne treba previše, malo tajnovitosti uvek nije na odmet. U 55. i 6. minut, vreme ide, cvršci cvrkuću, nebo je tamno iz ove pozicije kada imam kontra svetlo, pitanje je da li se vide zvezde, ali danas kad sam dolazio iz pravca Zemuna, prolazio kroz Batajnicu i jednu i drugu Pazovu, Inđiju i ova mesta, kako sam se približavao u Fruškoj gori, imao sam taj utisak da je donja zona od horizonta i niže malo neobično siva, nijansa sive. I to mi je dalo kao šlagvort i bio sam u pravu, jer je dan bio prožet uglavnom suncem, toplotom. Bilo je zaista toplo, ali bilo je trenutaka blagog povetarca i kad si negde u hladovini i malo izbaciš noge na sunce, a glavu u hlad, onda možeš da osetiš tu blagodet povetarca koji ti čini da baterije budu baš napunjene kao i ove na turbo što se pune za pola sata. Tako je, pratiš svoje prijatelje, stvaraš svoje prijatelje i imaš kontakt Biljana sa svojim prijateljima i u meri u kojoj to vama svima odgovara, nema presinga, nema nekog posebnog nekih zahteva. Jednostavno, ovo je mesto, što kaže Rada, skriveno, vodim te na skriveno mesto kad mi je pomogla onomad pre par meseci. Ovo nije sad više skriveno mesto, ja nisam skriven, kanal nije skriven, sve je transparentno. I mnogi moji drugari kad kažu, pa gde si, šta radiš, pa reko, pa ti onda ne gledaš kanal, čime to pitaš. Kod mene je transparentno manje više, jer skoro svakodnevno imate uvid od Banje, Vrničke Banje i ovde i na drugim mestima. Tamo gde sam, tamo ste i vi, tamo sam i ja. I imate mogućnost da imate informaciju, ako vas zanima iz prve ruke, gde je to Dragan, šta radi. Nema problema, ja uvek strpljivo kažem da imam ja svoje žute minute, nemojte misliti da ja tako olako sve to gutam. Uostalom, i uverili ste se pre par meseci kad sam se mačevao sa onima koji se previše pozdravljaju, da sam ispoljio malo i onu crtu žustrine i vojničkog, ali mi smo se uvek razumeli da je to za dobrobit našeg kanala, kanala Front 69. Ako vas zanima, super, evo tu je Zorica. Mogu da vam samo onako malo pokažem, ali da ne upropastim kadar, šta ja to malo sam grickao pre, u predvečernim časovima. To je neka vrsta, to se jednostavno pravi, evo sad se obrukati tikvice na ulju propržene i toliko je lepo i ukusno da ne mogu da odolim. Samo da vam pokažem da ima i patlidžan. I to je sada fino, onako hladno, bez hleba, vrlo osvežavajuće i umjesto nekog limuna ili neke druge voćke, ovo je izuzetno osvežavajuće za ovakve prilike. U oči emisije sam malo se osvežio i evo vama da pokažem, ali da vam pokažem da u svemu tome ima one iskrenosti, ljudskosti i da se mi nalazimo zaista na kanalu koji razvija takve odnose da jednog, sad ne znam, treba mi vaše mišljenje i možda da me pokrenete, da li da idemo na varijante Skype-a i Zoom-a malo ponovo, ima nekih zahteva da to uvedem, ili bar kad imam sagovornike koji se libe da izlaze u prostor, da mogu preko Skype-a iz raznih mesta, iz Norveške, iz Čikaga i tako dalje, da ih angažujem. Imam dogovor sa Džafarom iz Norveške da se čujemo, nismo uspeli pošto nešto mu nije bio u funkciji Skype, a on ima ćerku koja se bavi novinarstvom i razume se. I rekli smo posle nedelje, ponedeljak kad se vratim u Zemun, da ćemo probati da napravimo jedan razgovor gde će onda objasni o kakvom priznanju se radi našeg državnog vrha i malo da kaže nešto o sebi više. To je bilo ono što je trebalo da gostuje kod nas u studiju, pa iz zdravstvenih razloga ga nije bilo 2-3 dana nakon
pregleda u Dragiši Mišović na Dedinju, odlučio je da ode svojim lekarima, jer oni imaju takvu vrstu zdravstvenog osiguranja u Norveškoj da mora njima da se poveri, i on je odmah se u avion otišao i ostalo znate, hiruška intervencija, oporavak i tako dalje. Krvni sudovi i vaskularni problemi. Uz pridružene ostale neke stvari koje, eto tako, malo mogu opet da podignem da vidite ovo moje iznad više nego grudi i bubicu, i to je ono što možemo da učinimo da previše ne pomeram, a sada možemo malo ovako da se igramo, da se malo opustimo, da se nasmejemo jedni na druge, da pogledamo da je tačno jedan čas kako traje emisija. Neumorni smo. Kad govorim nešto što dolazi upravo od ozgo, nije pokriveno pravo, to vam govorim. Unapred, rekao sam vam, beležnica je prazna, osim naslova, tabula raza, i to su lepi trenuci kada ćemo, verovatno, će nam se otvoriti uskoro ili kad to bude trebalo, pravovremeno, da imamo i sadržajnije, koje će biti sadržajnije i dorečenije naracije i govore i vaše komentare, uključenja i tome slično. Dotle zaista nam ostaje da tri puta nedeljno održavamo atmosferu na kanalu i da se družimo, nekada iz Vrnjačke Banje, nekada iz Zemuna, najčešće nekada iz sa Fruške Gore i iz raznih ambijenata. Ovo je sada jedno mirno veče, veče gde led lampa dominira, gde nema prelamanja svetlosti, gde nema mesečine, bar ne ovde iznad mene, ne vidim, kasnije ću da pogledam, i gde zaista imam svoj mir i neophodne uslove, čak su me i komarci poštedeli, tu i tamo neki sleti pa odleti, nije strašno, i izložen sam dosta otkriveno i u šorcu sam, i ponekad kada ubacim ruku u kadar, znajte da je to nužna odbrana od komaraca. I ovde je znalo da ih bude mnogo više, ali se sada redovno prska, pa onda to je to. Da, pratimo informacije, gledamo i druge YouTube kanale, gledamo šta se dešava, i uvek se međusobno opominjemo da ne dođe do okupacije pažnje. I ja sam već poprilično, da ne kažem, ubedio moje ukućane, pre svega moju suprugu, da emisije koje se prekidaju reklamama bude malo na oprezu i da smanji ton, da nema devetakanja onih akcija i onoga svega što zaista po principu Grupe 69, po principu parapsihološkog delovanja je neodmereno i neprimereno, i nažalost ja bih takve ljude izložio sankcijama i određenom postupku, one koji dozvoljavaju tako glasne reklame i tako dalje. Još ćemo malo sada snimiti da imamo i ovaj kadar. Baš je lepo ovaj svet, to lepo reklamira i slažem se. Šta kaže Dragan Ivanović? Da, da, da. Malo reći dmo, to sam pročitao. Da, državno dno. Jest, može i tako. Nego, imajući u vidu informacije koje do mene dolaze o onome šta se dešava našim YouTube kolegama, kako god se pogrdno nazove nešto, oni odmah su spremni, čekaju i odmah kanal stave u red sankcija, i to je neka svojevrsna, ne neka, nego određena svojevrsna cenzura. Tu, malkice, lep vetrić, jer vidite po ovim resama gore. Evo ih, ove rese, kako se malo njišu, a ovo je samo da vas podsjetim da smo mi na kanalu Front 69, da smo ponosni, i oni koji kao ne znaju gde su se strefili, kao Šime neko veče i tako, da znaju da je ovo mesto koje njim čini dobrodošlicu ako su dobronamerni. Udaljen sam od vaših komentara, to mi je mali problem. Razmišljam, sutra je četvrtak, petak, tek subota,
da li bi bilo zgodno i primereno da napravim neko uključenje, onako, bez obaveza, ko može da gleda, on će pogledati, ko ne, imaće registrovano, pa će pogledati odloženo, bez najave, ali moram uživo. Jer ako bih snimio, nemam mogućnost da montiram i da pošaljem onim uobičajenim putem preko YouTube-a, aplaudovanjem i onim ceremonijama i procedurama, nego ovako taknuto, maknuto, otvorene glave, otvorene ruke, otvorena mozga. Područnom, kada je reč o dorečenosti, jer treba biti mudar, to uvek govorimo, i paziti da se, da ne postanemo lak plen onima koji možda jedva čekaju. Fali nam tu još par desetina, oko 40 i nešto pratilaca da bismo prešli 8000, famoznu cifru. Ne uzbuđujemo se zbog toga, namerno to naglašavam, da oni koji su dušebrižnici i koji nam ne žele dobra, ne misle da mene to nervira pa da me tako iznerviraju. Ne. Da imam te namere, ja bi bio pun senzacionalizma i govorio bi o mnogim, mnogim drugim temama koje su svakako u planu, ali treba malo biti oprezan, eto, toliko. Oprez, strpljenje, mudrost, to su reči koje treba da nas vode kroz život i da bismo trajali, jedan je kanal, a hiljade gledalaca i frontovaca, a stotine vernih, tako da. Danas mi je, ali ne mogu to da ponovim, komšija Srđan rekao stihove Jesenjina, to je njegov omiljen pisac, pesnik, zato što govori običnim jezikom, govori običnim o temama i sadržajima i Jesenjin je po njegovom ukusu, jer je pesnik, ovaj blagi povetarac, ne mogu da sakrijem malo zevanje, Jesenjin, i onda on govori, u parafraziraću stihove, kad u pogledima blagim, u tim mirnim, smirenim pogledima i rečima prepoznam one ljude koji me poštuju i koji poštuju moju poeziju, ja onda sebe ne štedim, onda se dajem, predajem ceo, jer mene to nosi. I to ono kad ja vama kažem, kad neko pita da li je teško, nije, ako je na krilima frontovaca, onda to nije teško. Da mi ne promakne ona čuvena 108. minut je, odnosno 68. minut, 69 minuta je vreme koliko traje naša emisija. Nalazimo se, ponavljam, danas 27. jula. Negde sam primetio da neko kaže juli. Taj će, ako gleda, znati na koga mislim. Nije velika greška, ali se proteže iz generacije u generaciju. I firme koje se zovu 4. jul, zapravo piše 4. juli, ili 7. juli, ili 13. juli, ili 27. juli, pogrešno je napisano. Juli ne postoji, nego jul, jun, jul. Eto, toliko samo malo da zadovoljimo i onu stranu naše brige o jeziku. I neke kolege kad pišu, jedino, znači ne samo što mogu da uštede jedno slovo u naslovnoj kompoziciji, nego ispravnije je ako napišu, na primjer, 27 tačka razmak malo j, jul, a ne veliko j, što daje internet, nabacuje i Kinezi, što su, onda uvek moram da prebacujem iza tačke i razmaka, gde oni misle da će početi nova rečenica, ne, nego jul, pa ja smanjim na malo j. Znači jul, ne juli. To je greška koja se provlači, koja je odomaćena. Razumemo se kad kažemo, ali je pogrešno, kaže se jul. Eto, dragi moji frontovci, minut po minut, korak po korak, komarac po komarac, cvrkut koji traje, noć koja je fantastična, birao sam pravu reč, noć koja je odlična, koja je nemerljivo dobra i koja puni baterije, bistri um, koja privlači. Kad sam neke planinare pitao, dobro, idete, osvajate vrhove i onda dođete do kraja, pobodete zastavu, šta onda, o čemu razmišljate? A oni kažu, onda razmišljamo koji je vrh sledeći, koji je još veći.
Tako i svaka naša emisija. Ja kada idem lagano, kada osvajam nadmorsku visinu ili prostor, ili prostor u vašim srcima, prostor u vašim familijama, prostor u vašem prostoru, onda kad već i pomislite da sam možda dosegao do neke tačke gde mogu da pobodem frontovu zastavu ili da pokažem naš logotip Front 69 u pravom svetlu, nemojte misliti da sam stao, nego razmišljam o još većem izazovu, o još većem vrhu, o još konkretnijem prostoru, o još konkretnijoj radoznalosti koja je u vama. I to bi bilo ovako da malo podvučemo i da utvrdimo gradivo i iza toga što vam govorim, ja govorim, ne pričam uprazno, govorim i mene to obavezuje i ne može čovjek uvijek biti na nekoj velikoj visini, neki put bude malo i prazno hoda, ali to je sve iz najbolje namere, iz dobrotvornosti, iz dobronamernosti, bolje reč. I ovdje iza mene, ako bih bio neoprezan, ima mnogo bodlji, lepo je cveće, lepe su ruže. I šta bih mogao pri kraju, mogao bi da podignem kameru, da vam pokažem noć i da ne samo istini koju idem u susret smirenosti, nego možda cvršcima, možda smokvi, da vidimo da li u njoj se nalaze cvršci ili su negde pod strehom ili su negde u ovim ružama koje su okolo. Jednostavno da pokušamo da malo zajedno vidimo mrak. Ha? Jel može? Jeste za to da malo koji minut provedemo da pokušamo da snimimo nebo, da vidimo šta će onda da mi se namete, da vam kažem. Tako je, Miro, Jesenjin je pesnika. Ja sam voleo da se poistovećujem sa Ljermontovim, jer Ljermontov je bio oficir i to mi je uvijek bilo onako kao kad neko kaže kako to poezija i vojni poziv. Pa ja sam danas gledao juče emisije o našem bokseru proslavljenom Marijanu Benešu, koji je uz ono što je bio žestok borac, bokser, fajter, kako god, on je bio i pesnik. Svirao je violinu i flautu, ako se dobro sećam. Imao je dva preloma laktova, 22 preloma zglobova, šaka i ostao je bez oka. Jedan udarac pod kraj karijere i on mu je završio karijeru, ga je pogodio u predao vrata i od tada je ima oštećene glasne žice, teško govori, a živeo je od 51. godine do 2018. i imao je takav životni put. Kad su ga pitali da li bi ponovo bio bokser, da li bi ponovo išao isti putem, on kaže da i još žešće. Tako da ako mene neko pita da li bih išao putem novinara, putem sportiste, putem trenera, putem pesnika, putem oficira, putem diplomate, putem pripadnika Ujedinjenih nacija, mirotvorca, putem frontovca, frontmena, svakako da bih rekao da, a išao bi još određenije i još žešće. Ranije bih to počeo, jer ja sam se prilagođavao svom vremenu. Svom vremenu i 2,5 godine kako traje kanal, ja sam pisao blogove ranije. Pa kad je se moglo kanal, onda sam napravio kanal. E sad, Bože zdravlja, družit ćemo se, vi to zaslužujete, zaslužim i ja vas. Sad ću da ustanem, da vam pokažem mesto na kome sam, ali polako ćemo. Evo vidite, malo gore. Ovo je lepo cveće, puno ruža kad procvetaju. Mrak, deo mog auta, moja petica Citroen. Kako izgleda ovo ispod. Sve su to zanimljive stvari koje frontovac, frontmen zna da vas mogu da zanimaju. Pogled u nebo. Aha, mora ovako da ide. Ovako da ide. Nema. Ako nešto je sija, to su neki insekti koji lete. Sad ćemo da okrenemo se malo, da pogledate.
da vidimo kako to izgleda u prirodi, da vas potaknem da i vi izađete. Prebacit ćemo oko kamere unapred. Ovde, preko dana, plaknem se mlakom vodom. To je naš lavor koji je tu uvek izložen na suncu. Jednostavno, jedno lepo žuto cveće uz fasadu. Bilo je vetrova, bilo je vrućine, trava, moja senka, da, trava, noć preko ovoga mesta gde sam sedeo, evo ga, tamo su oni, pokazao sam šta imam, voda, obična stolica, običan ambijent, a mislim da je uvek neobična emisija. Od mene, od moje korpulencije se nije videlo još jedno lepo cveće, malo niže, i kad smo već kod cveća, a da vam pokažem i stalak, jedan deo stalka, prekriven da ne bi šuškalo i tako dalje. I opet ćemo pokušati da izdvojimo cveće koje tako lepo miriše, jedan pupoljak, noć, romantično. Ne vidite sada jelku, vinograd, pogledat ćemo nebo, automobil spava, komšijska kuća, da vidimo da li će nešto da uspe da se otisne sa neba. Ne, ništa. Noć. Noć sa svojim čarima. 1 čas i 17 minuta. Idemo u mrak i kad uđemo u mrak, onda ćemo prekinuti naš prenos. Jedan pogled preko cveća. Vi volite cveće. Na mesto gde sam do malo presedeo, u sasvim običnim uslovima mi pravimo emisiju koju možemo nazvati neobičnima. Idemo u mrak, ali polako, korak po korak. Bićemo tu nekoliko dana, malo ćemo i travu da kosimo ponovo, uključimo mašinu i hod u mrak. Biramo one delove koji imaju makar malo svetla. Garaža. Poneko svetlo se probija kroz krošnje cveća. Ono tamo, ako se vidi, ne vidi se. Je trešnja i sada idem ka smokvi. Ništa nećete videti. Idemo u mrak. I samo ću još uključiti vaše komentare. Sada smo u mraku. Vaše komentare. Lepo spava i zelena trava. Ima ona pesma, ovih se setim, iz tineđerskih dana, kad kaže ružu moja plava, ala si mi bela ko zelena trava. A, Aleksandar, tu si dušo. A, volim ja kad te vidim, Terzija. Znači, jelke, vinograd za sutra. Ajde, neka bude. Kad god si mi nešto predložio, ja sam uvek želeo da ispunim. Ja vam sada pokazujem mrak, po neki obris svetla namerno, biram samo trenutke da vidite da je to stvarnost i okrećem. Zar ima nešto lepše nego kad vam vaš frontman pokaže mesto gde je sedeo i odakle smo zajedno gledali emisiju. Svi smo je tvorili zajedno. To je naša emisija, to je naša stvarnost i naša iskrenost i naš kontakt i poštovanje koje gajimo međusobno. Mislim da je ovo lep trenutak da se pozdravimo, da u jednom času i 19. minutu kažemo jedni drugima laku noć. Sredina je sedmice u kojoj smo, sreda, i nešto ćemo ovih dana uraditi. Što kaže Terzija, bio bi red da ga poslušam iz vinograda u sred bela dana, jer počelo je da šara. Počelo je da šara, Terzija. Obaramo pogled u travu koja treba da spava i završni kadar. Biram još uvek staze oko kuće. Evo. Ipak ću da vratim malo ovamo. Evo ovako. Ovo je završni kadar. Dragi moji frontovci, laku noć. Bili ste super. Ponosim se vama i idemo dalje. Ovoga puta u noć, a od sutra u novi dan.